Novinar vređao Novaka pred kamerama i srpskim navijačima. Nezapamćeni skandal posle Novakovog meča. Šta je ovom čoveku u glavi? Novinar iz Australije Tony Jones napravio je sraman ispad nakon pobede Novaka Đokovića nad Tomašom Mahačem. Srpski teniser je u 3 seta bio bolji od Čeha i tako je stigao do osmine finala prvog Grand Slema u sezoni, a nakon toga su u Melbourne Parku zabeležene skandalozne scene. Novinar Tony Jones je u programu uživo televizije Nine News otpevao užasnu pesmicu o Đokoviću i to ispred velikog broja navijača srpskog tenisera. Idemo nazad u Melbourne Park, gdje možete vidjeti Novakove navijače u punom glasu. Njihovo pevanje je prilično neobično, rekao je novinar i potom zapevao sramnu pesmu. Novak, on je precenjen. Novak je prošlost. Novak, izbacite ga. Dečko, drago mi je da me ne čuju. U svakom slučaju, hajde da nastavimo sa tenisom, rekao je Tony Jones uživo u programu. Nakon toga je nastavio sa radom, kao da je uradio nešto najnormalnije. Dečko, drago mi je da me ne čuju. U svakom slučaju, hajde da nastavimo sa tenisom, velika sramota za Jonesa i njegovu televiziju,